Uvek. Izvolite. I ćao ljudi, dobrodošli na Miss 7. Napokon smo ovde! Na svakih mjesec dana. Da. Sad kažem oko menstruacija. Nadamo se da nećemo kasniti. Sad sam se totalno zbunila. Radimo Instagram policiju, jedna od vaših omiljenih. Čini nam se tema za video na Miss 7. Tako da danas smo izabrali onako jedan pravi miks. Da, imamo influencere, imamo pevače i imamo glumce. Odnosno, glumice, pevačice i influencerke. Da. Dakle, Tamara Kalinić na naslovnoj strani Elle magazina. 10 od 10. Znači, meni je ovo toliko prefinjeno, toliko damski, toliko sve na mestu, samo savršenstvo i bukvalno ne bih umala savršeno, sve mi je. Da, meni se dopada zato što generalno mislim da ovo malo i odudara negde od u posljednje vreme od Tamarinog stila. Ona jeste prefinjena, elegantna i tako dalje, ali dopada mi se što su radili nešto drugačije, što su radili ono što realno ljudi nisu očekivali. Ja kapiram da se ovo ne sviđa svima, jer za nekoga ovo tetkasto i tako dalje, ali ne, za mene baš to što je ona rekla, prefinjeno i damski i isto 10 od 10. Da, da. I ceo taj vibe i sve to mi se baš dopada i defotografisano i cipele i frizura i šminka i izbor garderobe, sve mi je top. Nekako mi daje vibe starog Hollywooda, zato mi se baš i dopada. Da, da. Znači, orden. Tako je. Idemo, sad nećemo influencerku, čekaj sad, ajde biraj, hoćeš pevačicu ili hoćeš glumicu? Ajde pevačicu. Ajde pevačicu. Biraj pevačicu 1 ili pevačicu 2? Koja nam je 2? Pa ne, samo kaže broj 1, ajde. Ok. Sledeća nam je Sara Jo. Hoćeš ti prva sad? Da, meni se ovo dopada. Ovo je bilo za njen spot sa Editom i ceo spot je tako ludi, šareni, brzi, veseo. I sviđa mi se, malo me podsjeća na Britney Spears ovde, u suštini zbog outfita. Generalno ove suknjice su sada jako aktualne i dopada mi se stvarno kako ovo izgleda, ovo je kao neki tweed, izgleda prefinjeno, ali sviđa mi se kako je taj tweed koji je kao smeran i elegantan generalno, ukombinovala u tom nekom, kombinovala ga je sa trendy komadima, mladalačkim trendy komadima. Neki mix stilova se napravio. Da, mix stilova, ovi rukavi kao lala su mi ludilo. Zvončica. Kao zvončica, da, tako da u suštini ovde mi se sve dopada, čak i ako se ja možda ne bih odlučila za ovu šminku i frizuru, nekako mi se sve uklopilo top, tako da bih ja ovde dala orden. Mislim, generalno ona mi je super sa stilom i donosi nešto novo, tako da ja mogu samo da pohvalim, ne mogu da kažem nešto loše. Ja generalno, sad kad si rekla, liči mi ona Britney Spears, ona meni dosta liči generalno na Britney i ima skroz taj neki girly vibe, što mi je baš strava, ali meni lično se ovo ne dopada, jednostavno nije po mom ukusu. Ja ne volim toliko da šaram kroz miksove stilova i mislim da i kada se to radi da mora baš pažljivo da se bira, ali ovo je neka druga stvar zato što je ovo suštinski umetnički, scenski nastup, da. Ona sigurno ome neće izaći na ulicu, tako da okej, ali recimo zamišljam sebe da sam ja pevačica, verovatno ja ovo ne bih nosila. Tamara Dragićević, ovo je bio... Sarajeva filmska. Da, tako je. Generalno, meni se ovo sviđa. Jednostavno, hoćeš ti prva ili ću ja prva? Pa sve jedno. Ajde, mislim, generalno, ovo jeste već viđeno, ali za mene je ovo nešto što nikada ne može da izađe iz mode. Sviđa mi se što postoji mala doza izazovnosti sa dekolteom i mišljicem sa prednje strane, ali generalno mi se ovo jako dopada. Jako zanimljiv izbor cipela. Nije sigurna da li bih ja to izabrala, ali možda i bih, zato što se nije odlučila za neku klasiku i nešto što je očekivano, tako da mi se možda čak i dopada ovo što je izabrala, kao... Pazi, nisu toliko upadljive, tako da skroz je okej. Da, neka tamnije naranđasta, neka cigla, svetlo cigla boja, da, i onda mi je cool. I meni je cool, da. Tako da, meni je top, meni je ovde orden. A baš mi je onako za filmski festival. A jeste, ali realno koliko puta smo gledali i Oscara i neke druge, kao Emmy Awards i tako dalje, gde smo videli zilion jedan put, sigurno sam svi ovako uhaljeno. Jeste. Mislim, ja kapiram da tu, što se tiče tih svečanih toaleta, da tu nema sada
toliko izbora i da to ne prati u nekoj velikoj količini trendove, ali opet ništa me ovde nije oduvalo. Eto što si sad ispomenula te cipele, to me najviše oduvalo, majke mi od svega ovde. Što je kao nešto malo neobičnije. Ona sija i ona izgleda prelepa, ona je prelepa i kosa i šminka i sve onako u fullu, ali na mene lično ovo nije ostavilo neki utisak zato što mi je već viđeno i kad moram tako da se izrazim malo i dosadno. Dobro. A vi hapsiš onda? Ne mogu da kako da uhapsim, mislim, ne mogu, isto bi samo bi prošlo. Da. Jednostavno ne bih opazila. Ajmo sada, Dunja Jovanić, bit ću kratka ovde, za mene je ovo orden, jer mi je totalno jedna ludačka i funky kombinacija. Imam slične pantalone, zato sam i odlepila na njih. I eto, zanimljivo je, mislim što je Kiki malo pre rekla, ovo kao zastava Hrvatske, kao šahovnica, ali baš su lude i one su u tonovima crvene i baby roze i zato mi se dopada kako ona to uklopila sa ovim baby roze satenskim topom. Nakit mi se sviđa zato što je sveden i sve je tako nekako baš sa merom i baš kako treba. Ono što mi se ne dopada su štikle. Malo su mi se iskreno više smučile ove plastične štikle. Mislim, meni sam imala ni jedne, jer nisam neki fan. Ali ih viđamo svuda. Ali ih viđamo svuda i stvarno mi malo više postoji druga obuća. Ali generalno one se lepo jako slažu za ovaj outfit i meni je cijela ova kombinacija za orden. Bukvalno si sve rekla što bih ja rekla, tako da ne moraš da i prediš uopšte telefon. Sve se slažem sa Unom što je rekla i za cipele i za samu kombinaciju, tako da to je to. I za sam kraj... Mislim, zašto te otvorila, zašto? Ovako, ova haljina je lepa, stvarno jeste lepa, međutim, ovaj korset je totalno nepotreban. Ova podvezica na nozi mi je takođe potpuno nepotrebna. Izbacila bih ovu ogrlicu zato što se haljina gore ukršta. Znači to bi bilo, evo, sličan je fazon kao kad bi ja zastavila ogrlicu, što ona traži tu, mislim, jednostavno nema mesta za tako nešto. I nešto mi se ne sviđaju ni ove lakovane. Mislim, kapiram da je ona htela da mečuje lakovani korset sa lakovanim čizmama, ali meni je ovo skandal. Meni je baš skandal, iskreno. Ali ona se možda previše trudi, ona se stvarno, da, i onda možda iz tog nekog ugla napravi takvu grešku. Sve natrpa na sebe da bi vjerojatno bilo što više cool, da bi bila zapažena, da bi ljudi imali za nešto da se zakače, to je skroz ok, pohvalno je, ali mora da postoji mera i da postoji nešto što je lepo i što i nije tako lepo i mislim da ovo ne radi prvo ništa dobro za nju. Samo da obukla ovu haljinu, bilo bi fuzonu kakva ribetina, videla bi se koliko je zgodna i sve. Bilo bi 10 od 10. 10 od 10. Ova haljina bez nakita, ok, načine mogu da ostanu, ništa stvarno ne smetaju. I dole, eto, mogla, ako baš žela da bude ekstravagantan, da uzme neke štikle u boji, recimo zeleno, pink, naranđa, eto. I to bi bilo ludo, bilo bi fashion, ona bi i dalje imala tu neku notu seksi pila. Ovako mi je previše, znači ono, Lara Croft nikada nije u ovakvoj haljini. Znači, ako se odlučiš za jedno ili se odlučiš za drugo, ne može... Evo, ali to je opet onaj miks stilova, recimo, koji ja ne volim. Da. Da je ovdje bila, recimo, lupam sada crna košulja ili ispod toga crna haljina, pa je ona stvar tako vampi napucana, je bilo okej. Ali neka u haljinu koja pada ovako. Ne ide jedno drugo, jednostavno, ne ide. Haljina je elegantna. Pogotovo koliko sam skapirala, ona je niska i onda ovaj korset je bukvalno pojede. Mogu zamisliti još kako to izgledalo uživo. Ali dobro, okej. Ali haljina je zaista predivna. Ali isto moram da pohvalim Teodoru da se ona stvarno trudi onako da isprati sve trendove i da stvarno bude jedna od onih pevačica koja baš ulaže i u sebe i u svoj izgled i u svoje spotove i sve. Da. Ljudi, to je bilo sve za danas. Nadamo se da vam se dopao ovaj video. Obavezno nam pišite što vi mislite o svim ovim outfitima i koga želite sledećeg da komentarišemo. A do tada... Ovdje možete pogledati preporučeni video, ovdje možete pogledati poslednji video, a ovdje možete da se subscribe-ujete. Ljubimo vas puno i ćao! Ćao!